po 14. put. U Beogradu je održan državni pčelarski sajam koji organizuje Savez pčelarskih organizacija Srbije. Za skoro deceniju i po ova manifestacija postala je nezaobilazno mesto za sve domaće pčelare, ljubitelje meda i proizvoda od njega, kao i izlagače pčelarske opreme. Da se dobar glas daleko čuje postalo je jasno još pre koju godinu, kada su srpskim pčelarima počela da se pridružuju kolege iz regiona. A ovog puta otišlo se još dalje. Te smo bili u prilici da pored pčelara iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Bugarske, upoznamo i vredne proizvođače iz Grčke, Rumunije, Češke, Slovačke i Albanije. Na jedno mesto okupilo se toliko znalaca u medenom poslu da je bilo očekivano da se već na otvaranju prodiskutuje o situaciji u kojoj su se našli evropski pčelari zbog svetske ekonomske krize koja je posledica pandemije koronavirusa i rata u Ukrajini. Naime, obimnih dugoročnih ugovora sa velikim evropskim marketima više nema i potražnja je drastično pala. Bagremov med zbog visoke cene prethodne dve godine uglavnom prodat sa polica ili zamenjen jeftinijim kineskim medom sumnjivog kvaliteta, te evropsko tržište u koje su se uzdale sve velike pčelarske zemlje izvoznice meda postalo neinteresantno. Zato je pravo vreme za mudre odluke, novu pčelarsku politiku i osvajanje novih tržišta. A šta na sve to ima da kaže prvi čovek s posa, Rodoljub Živadinović? Dobre vesti očigledno će stići sa drugog kraja sveta i polako se nadam se približavamo tom trenutku jer smo našli veliki broj ozbiljnih kupaca koji su zainteresovani za kvalitet. Verovali ili ne, Evropska unija koja je bila glavni, da kažem, stožer kvaliteta meda i koja se najviše borila protiv neispravnog meda, evo već godinu dana praktično se time skoro uopšte ne bavi. A s druge strane, Sjedinjene Američke Države koje su bile potpuno bez ikakve kontrole kvaliteta meda, počeli su da kontrolišu med i veoma, veoma strogo, rigorozno kontrolišu uvoz meda. To je sve naravno doprinjelo tome da je tamo cena meda jedina u svetu skočila, dok je u svim drugim tržištima pala i to su izazovi s kojima moramo da se borimo. Veliki izazov na domaćem terenu takođe je bio enorman broj falsifikata meda koji je 2015. godine iznosio čak 95%. Međutim, dobrim sistemskim radom institucije i inspekcija situacija se popravila, te je broj sada spao na 40%. Na sreću, to nisu jedine dobre vesti za domaće pčelare. Želim da kažem da smo ostvarili veoma dobru saradnju već na startu mandata ne samo nove ministarke, već i novih saradnika, te očekujem da ćemo uspeti da unapredimo tu saradnju u narednom periodu i da jednostavno doprinesemo državnim naporima da se mnogo toga i u poljoprivredi digitalizuje od uvođenja e-agrara pa nadalje. Ministarka poljoprivrede je prihvatila i naše predloge za poboljšanje kontrole na tržištu, jer znate da smo mi jedina grana poljoprivrede koja je zatražila svoju sopstvenu kontrolu. Znamo da ima malverzacija, želimo da sklonimo žito, ovaj kukolj iz našeg žita, iz prostog razloga što drugog puta nema, jer moramo da budemo čisti i pred sobom i pred drugima, a naravno, kaže ministarka, je prihvatila da sve te naše ideje uđu u e-agrar i da praktično predstavljaju jedan njegov aneks, to je proširenje, čime ćemo unaprediti ne samo i pojednostaviti, ne samo selidbu pčela, već i ono najvažnije, da budemo jedna od zemalja, možda i najvažnija i najnaprednija u svetu po tom pitanju, a to je sledljivost meda. Da za svakog kilogram meda znamo gde su ga pčele sakupile, da jednostavno i na taj način suzbijemo falsifikatore, da ih ostavimo bez ruku, da bukvalno ne mogu više da se na tržištu snađu, jer to je nešto što nam je jako važno. Jednako važna poruka i vetar u leđa domaćim pčelarima stigli su iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Država počev od 2013. aktivno pomaže pčelarstvo. U prethodnoj godini isplaćen je rekordan iznos od oko 300 miliona dinara. Isplaćeni su svi zahtevi koji su podneti, koji su bili potpuni i blagovremeni. Raspolažem podacima od 2015. koji kažu da je država po osnovi subvencija za košnicu pčela isplatila pčelarima oko 6 milijardi. Broj zahteva iz godine u godinu se povećavao sa 9,5 hiljada koliko je
podneto zahteva u 2015. na čak 18.000 koliko je podneto u 2022. godini. Država pomaže pčelare kroz subvencije za nabavku košnica i pčelarske opreme. U prethodnoj godini isplaćeno je oko 270 zahteva, čija je vrednost oko 60 miliona dinara. Uredbom o raspodeli sredstava opredeljena su sredstva za isplatu svih podnetih zahteva u 2022. godini. Sada intenzivno radimo na njihovoj obradi i isplatu možete očekivati u narednom periodu. Ozbiljnost situacije u kojoj se trenutno nalaze evropski pčelari objasnio okupljenima i gosti Slovenije, gospodin Boštjan Noč, i predstavio rešenje za nastale probleme. Sad smo na jako važnoj grani, jer ćemo izboriti da Evropa jede evropski med. Sad znamo da u Evropi proizvedemo manje nego 50% meda kojega Evropa treba. Ali šta je najgore? U ovoj godini Evropa uvozila 70% više meda nego prošle godine izven Evrope. I ne znamo ne odkuda, ne odakle, nekakve kvalitete. Zbog toga jako bitno je da je Slovenija sa podrškom 19 evropskih država prije par dana izborila da će se otvarati evropska direktiva o medu i da svi želimo jednako, da na svake tagli meda mora biti tačno znano iz koje države ta med izvora. Znate, ako ima iz Slovenije, neka piše iz Slovenije. Ako ima iz Srbije, neka piše iz Srbije. Ako ima iz Slovenije i Srbije, neka piše 30% iz Slovenije, 70% iz Srbije. Šta se sad dešava? Piše med iz Evropske unije i izven Evropske unije. Šta je to? Odakle je to? Niko ne zna. Možda jedna kapija iz Slovenije, a 99% Bog zna gdje. I sad ili nikada, to moramo izboriti. Sad su i velike države podržali našu inicijativu, a sad smo na potezi i pčelari. Zbog čega? Treba kazati, med može se kupiti bilo gdje u svijetu, ali ne zna se kakve kvalitete. Ne zna se li je potvoren ili nije. 70% meda na svjetskom tržištu nikad nisu vidjeli pčele. To je sve u fabrikama. Dobi se po 1 euro i 1,5 euro. Zbog toga Europa svojeg jako kvalitetnog meda do potrošača uopšte ne dolazi. A sad svi znamo da dobar med rade pčele, niko drugi. A još nešto je jako bitno. Europa mora zaštititi svoje pčelare. Zašto? Zbog toga jer može se uvoziti med bilo koje kvalitete, ali oprašivanja ne mogu niko da uvozi. I zbog toga treba da napravimo Europski pčelarski savez koji će se u Bruslu boriti za europske pčelare, da se borimo protiv uvoza meda iz zemalja koji ne znamo da li je pravi med, jer ne znamo kakve je kvalitete, kakve je higijenskih uvjeta. Svi znamo da je med iz nekih trećih zemalja puno slabiji za Europejce nego europski med. Sada kada znamo da je borba počela, lakše se diše. A dok se ne izbore u potpunosti velike pobede za evropski med, vreme je da upoznamo domaće pčelare koji redovno izlažu svoje proizvode na ovoj manifestaciji. Jedna od njih je i naša sledeća sagovornica koja dolazi iz istočne Srbije. Po 20 godina sam u pčelarstvu, u aktivnom pčelarstvu, i pre toga je bilo pčelarenje, ali ne tako aktivno. Međutim, 20 godina aktivno. Evo sad si sin uključio u aktivno porodično pčelarstvo, znači radimo. Morate biti aktivni. Kako da vam kažem, na poslu idete, imate radno vreme, a u pčelarstvu nemate radno vreme, znači od jutra do sutra, to nema stajanje. U sezoni pčelaranja, van sezone, priprema pčela za zimu, u proleć priprema za prolećnu pašu i sve to. Iako ova vredna dama tvrdi da posla uvek ima, ne pada im ništa teško kada je u pitanju proizvodnja, ali kada dođe na red plasman, neretko zaboli glava. Na tržištu imam uvek problem. Problem sa cenom.
svi su nezadovoljni sa cenom. Ili kupcima je mnogo, nama je malo i sve to jedno drugo, a sve je poskupelo, tako da i mi moramo da imamo neku svoju zaradu, ne možemo džabe raditi normalno, da. Realna cena meda treba da bude, recimo ovako, kad je upakovana, recimo treba da bude do 1.500 dinara, realna cena. Mada to tržište je bilo, međutim sad je to poskupila je ambalaža, recimo neki 200%, čak možda i do 300% ambalaža poskupila. Staklo poskupilo, poklopci poskupili, sve je poskupilo, znači više ne može da opstane. A mi moramo da spustimo cenu meda, jer ne može da ga prodavamo po te ceni. Pa, bagren 1.300, livatski 1.100, suncokret 1.000, lipa 1.100, šumski 1.300. Pored cene o kojoj se uvek diskutuje, često se postavlja i pitanje na skupovima poput ovog zašto se uglavnom stariji ljudi bave pčelarstvom. A odgovor na to pitanje potraži smo od jednog od najmlađih izlagača kojeg smo videli. Pre svega zato što u Srbiji su uglavnom pčelari amaterski, znači sa malim brojem košnica i to ljudi vide kao relaksaciju neku u poslednjim danima, pre svega u penziji. Pčelare sa manjim brojem košnica, znači do 50, to se zove amatersko pčelarenje i najveći deo je to. Za profesionalno pčelarenje treba uslove da se stvore, pre svega treba dosta uložiti u opremu i krenuti sa tim je nezgodno jer zavisimo od prirode. Jedne godine može biti jako dobro, druge godine ili treće, četvrte da poveže dve, tri loše godine i nemamo izvor prihoda. Znači, ta sigurnost je to što odvraća mlade od pčelaranja. Kod mene je situacija ta što pčelimo već peta generacija i onda sam nasledio biznis, znači nasledio sam košnice i svu opremu za pčelarenje. I bavimo se prodajom na malo, što je velika razlika. Kada bi pčelario samo za otkup, verovatno ne bih se nija bavio time. Ali ovako kad se prodada na teglu, na malo, onda može da se obstane i da se preskoči ta loša godina, koja sigurno dođe posle nekog vremena. S obzirom da se porodica Đorđević već petu generaciju bavi pčelarenjem, interesovalo nas je koje su to prednosti bavljenja ovim poslom. Pozitivna stvar je svako fleksibilnost, znači može da se radi kad vama odgovara. Možete raditi 3 dana za redom, pa 2 dana odmarati. Rad u prirodi, nemate kontakt sa ljudima, što je odlično. A da li se lako može živeti samo od pčelarenja? Da, teško. Samo od pčelarstva, da nemate prodaju na malo, teško. Otkupnom cijenom nikom ne garantuje pre početka. I kad se desi dobra godina, primjer kao što je bila prošla, odmah se obori cena na veliko. Ne možete da kontrolišete tu cenu ništa. Kad je loša godina, jeste možda malo bolja cena, ali nemate količinu da pokrijete troškove. Znači, u nekim osnovnim godinama vi plivate, ali kad naiđe ona loša, bez prodaje na malo je zaista teško. Ja na prste mogu da izbrojim pčelare koji žive od toga da ne prodaju na malo. Znači, samo da rade na otkup, bukvalno na prste jedne ruke može da se prodaje. Zato će mladi Nikola nastaviti kao i do sad, sa porodicom da prodaje na malo, direktno kupcima i, kako reče, do sledećeg viđenja, nada se samo povećanju količine, ali princip rada ostaje isti, bez posrednika. A jedan od pčelara izlagača i čije ime je već dobro znano svima koji posećuju ovu manifestaciju je naš naredni sagovornik, koji će nas posetiti zbog čega su Sokolske planine pravo mesto za pčelarenje i med iz tog kraja eliksir zdravlja. Jedna prirodna celina koja je izuzetno čista. Čista, znači nema nekih zagađivača, fabrika i tako dalje. Ono što se dobije gore, dobiju se uglavnom bagren, livada i dobije se helda. Pošto helda uglavnom hoće na visinske zone, helda se ne seje u Vojvodini, neće da uspeva i tako dalje. Ova grupa medova tamo, to je med od helde, koji je idealan za razbijanje masnoća u krvi, za trigliceride. Vi znate i heldino brašno, kad uzimate na pijaci hleb za pročišćavanje organizma, vezuje toksine i izbacuje i tako dalje. Jedna druga grupa medova, to su medovi planinski, livatski medovi. Tu je uglavnom sve ono što pčele skupe od proleća do jeseni. I kantarioni, divlja menta, i nana, i ta sve nema. Možete ga probati, uglavnom gorči, fantastičan je taj med i tako dalje.
treća grupa medova je bagren. To nije čist bagren, obzirom da gore ima mnogo plantaža maline. Maline i kupne. I dobije se jedan fantastičan med koji je prebogat gvožđem, idealan za decu, za krvosliku i tako dalje. Dakle, bagren, malina, divlja kupina i tako dalje. Po svemu sudeći, i ovaj slatki sajam ispuni očekivanja i izlagača i posetilaca. Svašta se čulo, prodalo i ostvareni su novi kontakti. Zato sa nestrpljenjem iščekujemo naredni i jubilarni 15. državni pčelarski sajam u Beogradu da vidimo da li će uspeti da nadmaši prethodne skupove.